Dobar dan, pomaže Bog svima, ovde prisutnima, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Okupljeni smo na ovaj dan ovde, da proslavimo praznik, ko je svetomučenik Vasilije, prvi. Na današnji dan, sveti mučenik Vasilije ubio je velikog zombija. Danas proslavljamo ovaj dan u njegovu čast, u njegovo ime. U to ime poprskaću vas svetom vodicom. Moca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Neka ovaj krst bude znak njegovog postojanja. Sada ćemo krenuti oko kruženja crkve, ove naše i vaše. Molio bih moga saratnika, noćnog oca noćnog, da krene sa mnom oko obilaska crkve, kao i sve ovde prisutne ljude. Oče noćni, možete mi zapaliti kandilo. Možemo krenuti svi, zajedno. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Neka je slava svima ovde prisutnima na serveru i svima koji nisu tu. Neka žive, nek bude zdravlja žena, pšenica nek se rodi, nek se žene oplode. Neka bude mnogo dece koje će nastaviti da igraju na ovom serveru. Amin. Odaćemo ovde počast prisutnima i preminulima. Svetom Purgeru koji je živo od 120. do 120,42442 godine. I Svetom Stojanju koji je živo pre pizdu materinu pa do sad. Amin. Ovde je sahranjen DRMRG, CHSFFR, Milovan koji nije postojao nikada. Vječnaja pamjat, vječnaja pamjat, vječnaja pamjat. Oca i Sina i Svetoga Duha. Vratit ćemo se u naš manastir ovde gore, upaliti neke sveće. Ja ću vas sve pričestiti redom, ime Oca i Sina i Svetoga Duha, uđite. Prekrstite se sada svi. Tako, uđite, uđite, svi na mesta. Oče noćni, uđite za mnom u našu prostoriju. Hvala vam što ste danas došli ovde, zajedno smo obeležili ovaj dragocen dan. U ime Oca, Sina i Svetoga Duha, amin, evo poprskaću vas još jednom. Da se pomolimo svi zajedno Bogu da bude bolje na serveru, da imamo više para, više zdravlja, više hrane. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Ovde možemo zapaliti sveće za živi i mrtvi. I oni srednji. Pazite samo da se ne zapalite. Dešavalo se, upalio se prošli put i dan pop. Izgore mu kosa, sve oćelaveo. I brada i sve.